ćevapi na rasprodaji, sniženje od 50%. Jedan dan i haos u prodavnicama Lidla. Društvene mreže preplavili su snimci otimačine za ovim proizvodom od mesa. Dakle, kako je moguće da se ljudi guraju, tuku, urlaju, leže po frižiderima zbog tri pakovanja ćevapa? Neki kažu na društvenim mrežama šta je to u glavi potrošača kada je reč o sniženjima. Da li redovi za proizvodima na popustu govore o materijalnoj situaciji kupaca ili je ovde problem nešto drugo? Da li su i kako su zakonom regulisana sniženja? O tome ovoga jutra razgovaramo sa mojim gostima. Dejan Gavrilović, predsednik Udruženja Efektiva. Dobro jutro i dobrodošli. I Željko Mašović, on je psiholog. Dobro jutro i hvala vam što ste ovde. Ajde da pogledamo zajedno taj snimak sa društvenih mreža. Ima ih nekoliko, evo ja ću vam pustiti jedan od 20 sekundi da vidite u stvari o čemu ćemo pričati. Da, ajmo još jednom da pustimo. Dakle, zato što, ako možemo iz drugog ugla, da ovde ste samo čuli neku psovku, ali da vidite još jedan snimak, nešto je kraći. Evo, ljudi moji, Lidl, danas akcija ćevapa, hoće se tuku. Strašno. Da, i tako. I ima ih još tri. Ajmo još jedan da vidite. Srbijo moja, među šljivama, gledaj ovo, gledaj kakva je to otimačina. Strašno. Pa da li je strašno? E, to je sad pitanje. U stvari, šta se juče desilo? Bio je poslednji dan akcije za ćevape od svinjskog i junećeg mesa. Cena po kilogramu iznosila je 319,99 dinara i zbog toga je, jer je poslednji dan sniženja, došlo do gužve i do tuče u Borči, u Kragujevcu, u Šapcu. Dakle, evo sad ste imali prilike da vidite neke od snimaka. Obojcu vas pitam isto, koji je vaš zaključak ovde? Šta se ovde desilo? Pa ja stalno gledam kako se zove, kako su ljudi samoživi, sebični. Da li je to neki mentalni sklop samo ili u pitanju u ovom konkretnom slučaju neka nemaština? Ne znam, nekako mi je ovo drugo i nema toliko logike jer, ajde, razumeo bih da će da se tom borbom reši neko krupno životno pitanje. To je neka hrana koja će trajati dan, dva, tri, pet i posle toga je nema. Tako da ne mogu da razumem. Stalno se bavim ti nekim stvarima i kod nas na društvenim mrežama često objavljujemo te neke primere ljudske sebičnosti i samoživosti koji nisu vezani toliko za to neko potrošačko, da kažemo, iskustvo. Ali evo, ja juče sam gledao ovo šokiran. Mi smo stavili jedan od ovih snimaka kod nas sa nekim obrazloženjem. Evo kako se potrošači bore za svoja prava, onako kao... Ironično, ovaj, ja. Ironično, da. U principu je to sušta suprotnost od onoga kad potrošači stvarno treba da se bore za neka svoja prava i gde su 100% u pravu. Evo kažem, verovatno zbog sveopšteg poremećaja u društvu i evo slušali smo i malo pre prethodnog sagovornika, jednostavno se ljudima u glavi dešava nešto što je nepojmljivo i onda imamo i ovakve neke situacije koje, kažem, znam, ali imamo, recimo, čekajte, imate u Americi one Black Friday rasprodaje, pa tamo je stampedo, tamo se gaze jedni preko drugih za popust. Za koji? Za televizore, za tehničke uređaje i tako dalje. Ovde se ljudi otimaju za neku, za hranu. Dakle, jedno je, ajde, slično je, ali opet mi nije toliko isto. Dakle, tamo se guraju da bi kupili televizor koji je na 10% od realne cene ili 20%. Ovde se ljudi otimaju za hranu. Znači, tema nije tema psihologije, nego je tema novca, odnosno količine uštede. Jer tamo, kad naiđe stampedo, tamo ima povređenih. Tamo ljudi u bolnici završavaju. Mislim, ovde ipak samo vređanje i tuča. Pa to kažem, tamo da, verovatno, neverovatno, sigurno je u pitanju novac. Dakle, sa tolikim sniženjem, tehnička roba. Ovde sniženje nije toliko i radi se o hrani. Dakle, nije
po meni nije samo pitanje neke uštede, s obzirom da je i količina bila ograničena, da je moglo da se uzme tona, pa da računamo kolika će ušteda biti, u redu. Ali na 3 kg nije to neka značajnija ušteda. Na ovom jednom snimku se vidi čovek koji razgrće bukvalno sve oko sebe. Ja mislim da u trenutku kad on prilazi, on i ne zna šta se tamo dešava, ali on razgrće one ljude i onda zaroni u taj frižider da vidi u stvari šta se tu deli, šta se kupuje. Dobro, a kad kažete ograničeno, šta je bilo ograničeno juče? Koliko sam čuo da je bilo ograničeno, na 3 kg. Po 3 pakovanja po osobi? Tako je. Dakle, kad dođe na kasu, on može 3 pakovanja da otkuca i to je to. Tako sam čuo. Da, jeste, ne, jeste. Bilo ograničeno. Mada imamo na jednom snimku onog jednog čoveka koji drži jedno 6-7 pakovanja i ovako kao da igra ragbi, ono, znači, krio od ostalih i tako, verovatno je doveo dvoje, troje iz kuće pa da krenu zajedno. Pa kao, ajde, ja ću da se borim, a vi čekajte. Da, a vi, da, ja se jači kao, pa ne, mislim... Šta je vaš zaključak? Evo, pogledali ste, videli ste to. Pa ne znam, sad ima tu sad, kako bi rekao, ono, gomila nivoa posmatranja od onoga kao teorija krda do ne znam ja čega svega. Suština priča upravo ovo što ste rekli. Znači, to kao Ameri se tamo bio u Bloomingdale-u, ali to je, znači, otprilike ono kad je Božićna ta rasprodaja i to je to. I onda se stvarno pobiju, zato što je majica koja je koštala 200 dolara sa 2 dolara. I mislim, kako bi rekao, ovde se ljudi zaista tuku za hranu i to za hranu koja bi, nažalost, toliko koštala ili na radost kad bi bile manje marže u prodavnicama. To bi gospodin mogao mnogo bolje da objasni nego ja. Mislim, ja, nažalost, gledam ovo sa psihološke strane i... Ali na koga treba da se ljutimo ovde? Dakle, jer kako da vam kažem... Na jad u kome živimo, Jovana, eto, na to treba se ljutimo. Jer nekoga ovi snimci, da vam kažem, nekoga su rastužili, nekoga su naljutili, iznervirali. Pa to je jedno isto osjećanje. Malo ste tužni, pa se onda ljutite što ste tužni, a kao ne možete ništa da uradite. To je suština zapravo priče. A su krivi ljudi, su krivi trgovinski lanci? Ko je krivo ovde? Ovde je kriva, da, ako smemo u visoku politiku, ovde je kriva sistem, država, kao i prethodni sagovornik što priča. Mi smo, znači, tim potpunim ludilom koje nam je servirano, danas jedno, sutra drugo, danas ćete da pomrete svi od gladi, sutra smo ekonomski tigar, danas smo levo, sutra smo desno, prekstora. Znači, ljudi su u potpunoj šizofreniji, znači, potpunoj. I samim tim, kako bi rekao, kad komuniciraju sa samim sobom u nekoliko primeraka, onda nemaju potrebe da gledaju nekog drugog. I kad hodate ulicom, upravo je to gospodin malo prepričao pre ulaska u emisiju, znači hodate ulicom, ljudi idu ka vama, niko neće nikom da skrene. Znači sad, kako bi rekao, možete se sudarite, a možete da skrenete ako ste još koliko toliko u pamet, pa da zaobiđete. Znači prosto smo se odrodili do te mere. I druga stvar, ovo funkcionisanje, ovaj zakon jačeg i to kao opstanak ovog koji je kao prilagođeniji, to je ta varijanta, taj što razgrće. On je došao i kao, čekaj, nećete video, ja ću da uzmem sad za sebe, pa ti vidi šta ćeš posle. I plus imamo tu, ajde da kažem, Armagedon psihologiju. To vam je ono kad je tuča za toalet papir. Bila je isto ovakva tuča u istom tom Lidlu, odnosno u tom lancu trgovinskom za neke piliće. Mi smo gledali tuču, ja sam, kako bih rekao, dosta amator, ja sam gledao tuču 1993. Ja mislim da je bilo kad se delio hleb na Terazijama i tamo na Trgu Slobode. Bila je tuča svako jutro za mleko 90. godina. Da, ovo govorim kad se delio onaj mučeni hleb. Jeste, ma znam, ali hoću da vam kažem, znalo se i 90. u vreme sankcija, čega nema, pa to stigne u malim količinama ujutru, pa i krene nervoza. Ali je tako bilo makar ograničeno. Da, ali šta tu nervozu izaziva? Dakle, šta... Da ne ostanem ja kratak. Eto, to je suština. Znači, to je suština te neke psihologije. Nećete mene da zavrnete, ja ću da zavrnem vas. Eto, to je to. Čak i ako mi ne trebaju će vas. Nema veze. Da ja kupim za svaki slučaj. Pa šta će mi 600 miliona toalet papira kad kao vlada korona? Šta? Mislim, kako bi rekao, ako umrem, neću se brišem baš. Mislim, ne razumijem. Mislim... Ne znam, kažem vam, baš ona, mislim, ono, jadi čemer je ovo sve. Ja stvarno, mislim,
Hvala vam na pozivu, ali ne znam u kom pravcu bi o ovome pričao. Stvarno je tužno. Tužno je. Mislim, tužno je što vi gledate. Tužno je što, evo... Je li tužno što ima najviše penzionera? Pa, ali to su penzioneri koji su poslali iz kuće i šutirali da oni odu tamo zato što će oni prvi da stignu na red i držne red. Te mučene penzionere gledate svuda. Penzioneri su svuda. Ja sam gledao sad kad se delile ove kartice nesretne za penzionere, pa sad prvi dan isto je bilo na Trgu Slobode, znači, kako bi rekao, Trgu Republike, pardon, znači, poređan je red penzionera, kakvi narodno pozorište, pa skroz dole, niz, ono, ulicu, znači, katastrofa, i oni čekaju. Lepo. Ne znaju šta čekaju. Znači, niko im nije rekao zašto će ta kartica služiti, nego su rekli, ovo je vaša kartica, imat ćete nešto. Daj mi to nešto, molim te. Dobro, ali kako da vam kažem, je li dobro što se deli ili nije dobro što se deli? Razumete, dakle, nama kad nema, ne valja. Kad ima, što ima, kad se čeka u redu. Dakle, je li problem, kad kažemo penzioneri, je li penzioneri danas imaju najviše slobodnog vremena ili imaju najmanja primanja, pa im je potrebno nešto što je na ovolikoj raspravi? I jedno i drugo. Ali nije tu stvar čak ni u primanjima. Ja, kako bih rekao, sticajem okolnosti, živim u dosta fancy kraju, ali kad se proširi vest o ovoj jednoj prodavnici ruskoj, koja prodaje bud zašto neke proizvode, potrče ljudi tamo da kupe. Mislim, njemu stvarno ne treba. Ali, kako bih vam rekao... A što kupuješ? Šta je to u psihologiji? Dakle, evo, sniženje je... I šta je to psihološki, da uštedimo, da... Mislim, šta nam je cilj? Ima to, da. Ima to da uštedimo. Ima druga stvar, ovo da ja budem prvi. To kad god se nešto otvori, onda ajde da budem ja da vidim šta je to, da se nagomilamo tamo. Još ako se daje neki voucher, mislim, super, Milina, ne znam. Da. Tako. Kako su zakonom regulisana sniženja? Jel postoji neka zakonska regulativa kad vi možete da kažete, sad je sniženje. Imam akciju, traje 5 dana, ali imam ograničene količine. Jel smete da ograničavate količine? Jel smete da ograničavate koliko može da kupi jedna osoba nečega? Dakle, kakva su to ograničenja koje se stavljaju pred potrošače? Zakonom o trgovini je to definisano. Dakle, to su takozvani prodajni podsticaji i tamo ima definisano šta je akcijsko sniženje, šta je sezonsko sniženje, rasprodaja i tako dalje. I definisano je zakonom, dakle, kako se ističe cena, prethodna cena, koji je rok trajanja akcije, sezonska sniženja, kada su, ona mogu da budu 2 puta u toku godine. Znači, to je sve regulisano, jel? Tako je, tako je. Sve je regulisano. Pa znam, ali evo recimo ovi će vapi. Šta, mislim, kakva je tu regulativa? Pa nema šta, potpuno jedna, da kažem, normalna pojava, dakle, određena roba je na sniženju, to se pročulo, išla je neka reklama i narod je navalio na ćevape, ali nije tako na nešto drugo, recimo, što je isto u tom katalogu bilo takođe na sniženju, možda identičnom. Ali evo, ovde se desilo nešto što je, da kažem, onako prilično fenomen. Ima tu u mentalitetu naših građana, da kažem, potrošača, to kad se kaže sniženje. Zašto? Mi godinama unazad, recimo, pratimo, na primjer, crni petak i onda pratimo neki proizvod koji ima neku cenu do crnog petka, a onda na dan crnog petka ta ista cena se poveća, smanji se na tu cenu koja je već bila i to se reklamira kao ekstra popust. Tako je. I ljudi padaju na to. Ljudi kupe. Smeju to da rade trgovci? Pa u principu... Nejasno je zakonom definisano neki kratki rokovi između promjena cene i tako dalje. Ja ne znam, evo, bavim se tim poslom 12 godina, ja ne znam da je ikada iko kažnjen zbog toga. Dakle, to je u nadležnosti tržišne inspekcije. Mi nemamo informaciju da je neko kažnjen. Kad mi u javnosti nemamo informaciju da je neko kažnjen, onda i trgovci kažu, pa dobro, mi možemo da radimo tu šta nam je ćef. A potrošači kažu, pa ja ne znam, u stvari ne kažu, nego oni ne znaju šta su njihova prava i na koji način su obmanuti. I ako smem samo još nešto, sećao sam se sada, davno je to bilo, dosta mlađi smo bili, pa su bile neke utakmice u hali Pionir košarka, i to je bilo onako vezano, nešto igra s onim i nema publike. I onda kažu, naredna 3 kola, besplatno. I mi odlazimo, išli smo redovno i odlazimo naravno na tu
prvu narednu besplatnu utakmicu i ono puno ljudi, ne možemo da priđemo dvorani. I ovaj jedan drugar moj kaže, pogledaj ovaj narod, da je dinar pola ne bi došlo. U principu, to je taj neki ono, e, nešto je besplatno, e, nešto je na sniženju, e, na značajnom je sniženju. Uopšte se ne gleda da li mu je to realna vrednost, koja je realna vrednost, koliko je to koštalo pre toga i tako dalje. Gleda se taj dati moment i to je to. Dakle, imam minut, dva da se izborim za tri pakovanja ćevapa, razgrićem ljude oko sebe, uzimam, odlazim kući. A je li ima po zakonu to pravo bilo koja trgovina da uvodi ograničenje? Ti možeš kilo šećera, ti možeš kilo ulja. Dakle, to bi značilo da praktično može neki zaposleni u radnji kad vam pregleda korpu, pogleda i kaže, ja mislim da vi imate pravo na jedan toalet papir, na jedan prašak. Je li tako? Dakle, to je politika jedne prodavnice. To je dozvoljeno. Sve je to dozvoljeno. Tako je. Da mi ne gledamo svakodnevno tu neku opštu sliku grabljenja sa svih strana. Možda bi ljudi reagovali drugačije. Imali smo one slike iz Japana kad je bio tsunami, kad ljudi uđu u radnju, uzmu šta im treba i ostave novac na kasi. Dakle, to je kod nas nepojmljivo. Kod nas bi prvi koji uđe u radnju odneo celu radnju, zato što je bitan samo on. Ne postoji taj sistem, ajde da ostavim nešto i za drugi, ili dovoljno je meni kilogram ćevapa ili tako nešto. Zato trgovci i uvode ta ograničenja. Upravo da ne bi bilo mahinacija, da ne bi prvi koji se pojavi pokupio sve i onda prodavao negde na pijaci za 450 dinara. Ovde je reč o popustu od 50%. Dakle, ne samo ovi snimci tuče u prodavnicama. Dakle, ima ih nekoliko iz nekoliko mesta u Srbiji. Ovaj Lidl u Borči je bio nekako juče u centru pažnje kada je reč o društvenim mrežama, to je Lidl i ispred radnje. Dakle, oni nisu pustili, to je red ispred Lidla, ispred radnje. Oni nisu pustili mnogo ljudi unutra da bi svako stigo na red, pa su valjda zato i ograničili te cene. Objasnite mi kako se uopšte trgovcu isplati da stavi popust 50%. Jel se ti ćevapi nisu prodavali, pa je onda pretila opasnost da im prođe rok trajanja, pa kao ajde imamo par dana neku akciju, ili je prosto ovo dobra reklama, jer evo svi smo se za to uhvatili, je li tako? Kao u Lidu postoje, a to je njihova reklama, kod nas je najjeftinije, je li tako? A mi sad kažemo, evo, zamislite, svi se tuku za ćevape od 319,99 dinara, šta ćete bolje nego da to svi mediji pišu i pričaju? Kako se njima, jel su oni platili sa tim popustom reklamu ili im se isplati to? Pa ono o čemu sam ja razmišljao, prvo što mi je palo na pamet, dakle, da je ovo jako dobra reklama za Lidl. Dakle, po meni, genijalno osmišljen potez. Sad sami ćevapi, da li se oni prodaju sa gubitkom ili ne, to ne znamo. Moguće čak i da tu postoji neki gubitak ili se prodaju po nekoj nabavnoj ceni, nije ni bitno. Dakle, gledamo samo ćevapi. Tu je neka logika, ona standardna trgovačka, dakle, ući će ljudi u radnju, kupit će još nešto. Jer tamo u Lidlu milion onih rafova, još milion stvari sa onom crvenom nalepnicom. Često tu ima i pogrešnih cena, ovamo prikazuje sniženje, a na kasi ne bude sniženje i tako dalje. Ali ono što je zanimljivo u svemu ovome je da je ovo video jako veliki broj ljudi. Dakle, i mediji su propratili, na društvenim mrežama su svi živi, su to šerovali, komentarisali i tako dalje. I ostaće određeni procenat onih kod kojih je to neka možda zakasnela, da kažemo, reakcija, informacija, koji će danas da odu u Lidl i da kažu, ajde da vidim je li ima još tih ćevapa, i kad je već tamo, vidjet će da nema, ali ajde da uzem nešto drugo. Evo, treba mi hemija, treba mi ovo, ono, jeftinije. Kad sam već došla, ja? Tako je. To je ta stara trgovačka logika kad se, recimo, imali smo te slučajeve i ranije, kad se neki proizvod koji je, ajde da kažemo, bitan u tom asortimanu potrošača, prodaje čak po nabavnoj ceni. Ali oni računa se sa tim da neće doći samo da kupi to, nego za te ćevape će mu možda trebati neki začin, još neki dodatak, salata, ovo, ono, i eto, napravi se fin pazar na ogroman broj ljudi koji će doći tog dana. Da. I ne samo tog dana. Dakle, na nekom od snimaka, sad ne znam na kom, se čuje u jednom momentu kako kaže jedan čovek kao nabodi ga ovog što uzima više ćevapa, kao mislim da se pobiju zbog toga, a onda da bi se cela situacija smirila, oni postavljaju čuvare oko tih frižidera. Dakle, što uzdiše?
Pa uzdišem, zato što sam nešto davnih, davnih dana sam rekao da smo otišli dođavolo od trenutka kad su čuvari postavljeni, znači u sve ove, kako bi rekao, prodavnice prehrambenih proizvoda. I mislim, nažalost, pokazalo se da je zapravo ispravno, zato što ljudi su počeli, mislim, da kradu tragedija, znači šta se krade. Znači, ne krade se ono viski i ne znam šta, nego salama, mislim. Kod mene u kraju jure čoveka za salamu, mislim. A što je ukrao? Pa ne, ne znam. Pa znam, ali jel se mi sažaljevamo nad njim i kažemo, evo, jadan ukrao je, nema pare da kupi ili je on čovjek prosto... Pa dobro, taj konkretno verujem da nije imao pare, pošto to su ovi beskućnici koji žive dole u podrumu, mislim, u garažama tim ovi. Ali nije bitno, hoću da vam kažem, znači, problem je u tome što, kako bi rekao, dolazimo do toga, pitanje je da li bi većina ovog naroda koji je kupovao te ćevape nesretne, da li bi imali oni za više od 3 kile ćevapa taj dan da plate, ako me razumete. Znači, oni su možda i kupili maksimum. Možda bi mogli kupe 5, ali to je to. To je maksimum. I sa šta je poenta? Poenta je u tome što, kako bi rekao, sad je rečeno, ne znam, kao doći ćemo sljedeći put i ovo, ono. Nažalost, psihologija većine ljudi će da bude, jo, kako ja propustih taj dan da ne odem. Nažalost, tako većina radi. I onda sad ide sljedeća rečenica, sljedeći put idem ja sa bejsbol palicom, pa ću ja da uzmem. Mislim, to je sljedeći nivo tog razmišljenja. Bojim se da je to, kažem, opet produkt toga što stvarno smo odrođeni, znači, trebalo bi nešto, ne znam, ozbiljan tsunami neki da se desi ili nešto da bi razmišljali jedni o drugima ponovo. Jer mi, nažalost, gledamo samo jedni druge kad je neka opšta frka. Znači, kad je neka opšta mobilizacija da sad kao nešto pomognemo nekom. Smo pomagali jedni drugima za vreme pandemije, recimo. Pa je, tad smo baš bili saosećani. Uvek kad je nešto što pritiska sve nas, ali dobro, to postoji i u teoriji, znači postoji to da kad je, kako bi rekao, kad je neki opšti problem, onda se svi nekako sjatimo. Kad je bilo bombardovanje, kad je bilo, ne znam, ratovi ovi što kao nisu ni postojali i tako dalje. Znači, suština priče, uvek smo mi tu negde zajedno. Kad su zemljotresi, kad je bio zemljotres, ne znam, u Crnoj Gori, pa u Makedoniji, pa ovo ono, svi su se ubijali da pomognu. Pa i u Kraljevu ovde, pa poplave, pa jeste. Pa jeste. I sad kad je bilo ovo isto Sirija. E, to je recimo isto interesantna stvar. Naprimjer, ovo što se desilo, znači, u Turskoj i u Siriji. Svi su se bavili Turskom. A Turska, kako bi rekao, koliko toliko organizovana država mogla je da pomogne i drži, ne da je Sirija, raspad sistema. 90% sveta, ne govorim sad o nama. Mi smo još čak i slali pomoć. Da, ono, treći, četvrti dan smo se dosetili, ali jesmo. Ali suština, znači, ceo svet kao, pa dobro, Sirija. E, to pa dobro Sirija ili pa dobro Pera, pa dobro Žika, pa dobro ovaj čovjek mučen tamo da izmirio koga briga i za njega i za njegovo dete. Razumete? Znači, prosto to je, ne znam, to je stanje duha u kom se mi nalazimo. I zato nam je iznenađenje, ne znam, kad izađu klinci sad ovi što protestuju protiv mature. Kao vidi ovi, nešto znaju. Mi smo očekivali da ti klinci boli huvo. Oni igraju po ceo dan, ne znam, Minecraft, igrice, ne znam da, šta. Da. I kao, vidi ih sad ovi. E, tako da, nama je svaka normalna stvar iznenađenje. Mislim, ja stvarno zabrinjavam se sve više. No, da, pa dobro, ali ovo je stvarno, ovo je nešto što, da budemo potpuno pošteni, se viđa u mnogim državama i razvijenim. Ovde, ovo je... Ta psihologija mase koju tako lako aktivirate. Vi danas kada uđete recimo evo na internet, ja sam htjela da pogledam kako izgleda taj oglas, ali vi tog oglasa više nemate. Ta stranica je zatvorena, dakle, a evo ono samo što malo može da se pročita, dakle, samo u sredu 29.3. od svinjskog i junećeg mesa, maks 3 pakovanja u Lidl Srbija. Tačka. Tačka. Dovoljno. Dovoljno. Dovoljno da narod navali. Evo, vidjeli smo koji je efekat toga. Ja sam malo pre pričao o tom, kao rekao sam, genijalan marketinški potez, ali isto tako, u isto vreme mislim i da je taj lanac donekle i ponizio te ljude. I ne samo te ljude, nego društvo u celini. I ne bih... Pa kako ih je ponizio? On im je ponudio.
Pa ponizio ih je zato što, mislim, ponizio. Oni su ponizili sami sebe. Jeste, da. Pa zato vam i kažem, šta su oni krivi tu. Ide se na tu logiku, kao i u mnogim drugim stvarima. Da ne pričam sad o onim čuvenim pričama, glasanje, sendvič, ovo ono i tako te neke priče. Sve se to svodi na to. Dakle, prvo ti ljudi... Ja opet kažem, ja siguran sam da je to stvar do karaktera. Evo, pričali smo... Imamo neko opšte dobro kad je bilo bombardovanje ili pandemija ili šta ja znam, ali isto u okviru te pandemije imali smo ljude koji su, recimo, kupovali brašna na tone kad je bio ono kao bilo nestašica brašna, pa on pokupi sve. Nije gledao na druge. Dakle, to opet rade neki, da kažemo, pojedinci, neke određene grupacije koje su jednostavno naštelovane tako. Da li da reše neki svoj problem, kako oni misle da će ga rešiti, ili da recimo na tome zarade, kao što je bilo i takvih slučajeva. Nekad ranije su ti pilići iz Lidla završavali na pijaci. Dakle, nisu ih kupovali ljudi koji su gladni, koji dugo nisu jeli piletinu, nego su uzimali ljudi koji su na tome hteli da profitiraju. Ja sam ranije to pratio kad je bio manji broj objekata Lidla, recimo, pa najave one prodaju onih bušilica, alata, kućnih. I ja odem ujutru, recimo, da vidim kako to izgleda. Znači, to su redovi. Za bušilice? Tako je. To su redovi. I onda uđu njih petorica, pokupuju po 10 komada i evo, popodne je već to na sajtovima gde se to prodaje. Tad nije bilo ograničenja. Ali to je ta neka psihologija. Doduše, ovde imamo neki biznis, da kažemo, interes u pitanju. Ovde je u pitanju mešavina, verovatno, svega onoga o čemu smo pričali. Karakter, nemaština i tako dalje. Da, ali ovde ovi ljudi, pretpostavljam, da neće otići na pijacu i da nisu juče otišli na pijacu s ovim ćevapima. Pa teško sa tri pakovanja da može da napravi nešto značajnije. To se nosi kući. Ne radi se ovde o nekom biznis interesu. Ovde je interes neki potpuno drugačiji i dalje, da kažem, ono, meni nepojmljiv. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala što ste došli i što smo porazgovarali o ovome. Samo mi sa kraj recite, Željko, psihološki, dakle, je li šoping zadovoljstvo ili je potreba? Napravljen je da bude potreba. Mi smo to konzumerističko društvo, ovamo tamo, svi smo postali takvi, postalo je potreba. A bilo je zadovoljstvo. I zadovoljstvo je, kako bi rekao, u varijanti ako imate dovoljno novca, a nešto ste tužni, onda je zadovoljstvo. Hvala vam mnogo.